Danas je, poštovani gledalci, 11. dan kako omladina Raške u zgradi bivšeg komiteta prikuplja humanitarnu pomoć za ugrožene u poplavljenim područjima u Srbiji tokom proteklih 10 dana. Mi smo danas ponovo kod njih u poseti da zabeležimo nove aktivnosti i razgovaramo sa predstavnikom omladine Raške, Dušanom Nikolićem. Dušane, ovih 10 dana kroz komitet je prošla ogromna humanitarna pomoć. Pomogli su svi koliko su mogli, na prvom mestu građani, tu su organizacije, udruženja, škole, javne ustanove, pojedinci. Kuda je sva ta pomoć otišla? Da napravimo jedan kratak rezime onoga što se dešavalo prethodnih 10 dana. Kuda su konvoji pomoći otišli? Da, mi su se trudili da kanališemo tu robu u najugroženija moguća područja. Da krenemo od početka. Dva kamiona je poslato u Mladenovac. Privatna kola su otišla za naše ljude u Obrenovac da obezbede hranu i sredstva za njih. Četiri kamiona je privatnik iz Raške poslao u Kolubaru, od toga je tri bilo vode i jedan hrane, koliko se dobro sećam. U Trstenik smo poslali kombi sa hranom i vodom, u Grdicu smo išli dva puta, čak juče i jedan tokom nedelje. Ljudi su oduševljeni sa našom pomoću. Čačak, u Čačak smo poslali određeni broj odeće, obuće, vode i sredstava za higijenu. I posljednji konvoj koji je otišao odavde, otišao je za Surčin. Za ovih 10 dana u Raški su iz Obrenovca smeštaj kod rođaka, prijatelja, kod svojih porodica našle 4 porodice i svi ste se organizovali da im pomognete koliko ste bili u mogućnosti. Da, Crveni krst je uputio te porodice na nas i mi smo im obezbedili sva neophodna sredstva za ugodan boravak u Raški i nadamo se da će im Raška ostati pored svega ovog haosa u lepom sećanju. Danas za Grdicu odlazi, rekli ste, 500 bala sena, to znači da su naši ljudi i ovog puta pokazali zaista veliku darežljivost, pored onog osnovnog što je potrebno čoveku da preživi, ne treba svakako zaboraviti ni životinje. Da, 500 bala sena i to je ogroman doprinos za opštinu, to jest mesto zajednicu Grdica koja je u deficitu sa tim resursima. Pomogli su na različit način svi građani opštine Raška na prvom mestu, a zatim kroz organizovanje prikupljanja pomoći i sve organizacije, ustanove, škole, javna preduzeća, svi su se uključili u ovu akciju omladine Raške iz Raške, iz Jošeničke banje, iz Baljevca i drugih ruralnih sredina. Da, gotovo je nemoguće u ovom kratkom prilogu pomenuti sve, ali se nadam da će posle ovoga svega ići jedna opširna emisija gde ćemo moći da pomenemo sve ljude dobre volje koje su se odazvali na naš poziv.